dan, poštovani gledalci. Hvala što ste izabrali da ovog toplog oktobarskog popodneva budete sa nama. Filmske premijere, atraktivne izložbe, tradicija i običaj, utakmice Evrolige, savjeti koji se odnose na očuvanje našeg mentalnog zdravlja i evo još mnogo toga baš za vas u jednom dobrom danu koji upravo počinje. O susretima sa Ivom Andrićem, ulozi u seriji Nobelovac i dugogodišnjoj karijeri govori nam legendarna glumica Branka Petrić. Vodimo vas na izložbu Johnnya Deppa na Manhattanu pod nazivom Gomila stvari. Duh vranjskog ritma i pesme u našem studiju će dočarati pevač Čeda Marković. O snazi volje i motivacije govori najstariji i jedan od najpoznatijih maratonaca u Srbiji, 90-godišnji Vladimir Vlada Stevanović. Da li biste probali sladoled čiji ukus kreira veštačka inteligencija? Ovo su samo neke od tema o kojima govorimo do 15 časova. Ostanite sa nama. Proteklog vikenda na prvom programu Radio Televizije Srbije počelo je emitovanje dugo očekivana serije Nobelovac o čuvenom piscu Ivi Andriću. Dok s nestrpljenjem iščekujemo narednu epizodu, u goste nam dolazi dama kojoj se i u realnom životu ukazala prilika da ga sretne, a u seriji tumači lik majke njegove najveće ljubavi Milice Babić. Gošća emisije, jedan dobar dan je glumica Branka Petrić. Dobar dan, Branka, izvolite. Kako ste? Ja sam... Kao i uvek. Jako dobro. Lepo je ovde. Lepo je ovde, divno je ovde i divno je što ste pristali da budete naša gošća. Evo, kod vas ću uvek doći. Hvala vam. Proteklog vikenda smo svi sa velikom pažnjom pratili prve dve epizode serije Nobelovac, jer drugačije nije bilo moguće s obzirom na to da je ta serija pripremama čitavih 8 godina i rađena je sa mnogo pažnje. Na svaki detalj je obraćena pažnja. Kakvi su vaši utisci? Ja sam prisustvovala onda kad je bila premijera, kad su prikazane dve epizode. Znači, u publici je bila takva tišina. Osjetilo se sa koliko pažnje i želje da se čuje svaka izgovorena rečenica. Znači, to je delovalo tako dobro i to je bio znak da... da prosto znači sa ekrana zrači ono što će da nas privuče, što će da privuče gledaočevu pažnju i da, kako bih rekla, i da to, da učestvujemo u svemu onome što se dešava, a znači to je priča o našem Nobelovcu, o njegovom životu. Onda gledamo glumce koji su ostvarili sjajne uloge u epizodama, sa osjećanjem vremena. Jako mi se sviđa kad glumac zna miris vremena što treba da tumači. A da ne govorimo, izvinite, o Tihomiru Staniću koji je tako savršen i sa takvim fantastičnim osjećanjem. Baš za ono što... kako bismo mi zamislili da bi trebao da bude Andrić. Pomenuli ste vreme. Da. Koliko je za jednog glumca značajno da zapravo bude na neki način deo epohe koji tumači, jer ste vi u tom vremenu živjeli zapravo? Da. Koliko je vama to bilo važno i koliko vam je pomoglo? Meni je u svakom slučaju lakše, zato što ja negde na neki način pripadam tom vremenu, jer se sećam tog i te 61. A s druge strane, imala sam tu sreću da sam viđala Ivu Andrića u salonu Jugoslovenskog dramskog, gde je on bio član našeg upravnog odbora. I svakog jutra je on tamo sedeo i sa našim upravnikom i sa Veliborom Gligorićem, sa mojim profesorom Tanhoferom. Oni su smišljali kako i šta treba da se radi u pozorištu i tako. Tako da je, znači...
Meni je mnogo lakše, ali divno kad je neko mlad, a treba da tumači nešto iz tog vremena, a da on ima osjećaj i da je negde pogodio kako bi to u stvari trebalo da bude. Da li vam se ukazala prilika da nekada razgovarate sa Ivom Andrićem? Kakav je bio? Koliko je Tika Stanić verno dočarao te lika? Ja mislim da je on jako verno, jer ovo kako... Mislim, dobro, to sam već, moram da priznam, već sam jedan put to ispričala, ali evo, ispričat ću ponovo. Znači, on je svakog jutra tamo, ja sam tek angažovana, mlada glumica, on sedi u svoje fotelje, ovako sedi. Ja prolazim pored njega i kaže, o, dobro jutro, on ovako. Sljedeće jutro ponovo ja prolazim, dobro jutro. A onda ja onako prpošno mlada kaže, e, neću više da ga pozdravljam. Ja prolazim, kažem dobro jutro, on makar ni da me pogleda. A u stvari on je, čitajući ovu njegovu knjigu Znakovi pored puta, ja sam u stvari, tu se vidi tačno ko je on ličnost i šta njemu uopšte znači okruženje i kontakti recimo sa javnošću i tako, to je prosto noćna mora i to se, mislim, to se jako dobro vidi i u ove prve dve epizode gde je Tiha to tako savršeno, na jedan tako diskretan, minuciozan način on pokazuje to njegovo samoosjećanje užasno kad treba da ima neki dodir sa javnošću i tako. Savladava se, uspeva, ali u njemu je to jako teško. U seriji tumačite lik Zorke, to je mama Milice Babić, najveće Andrićeve ljubavi. Zanimljivo je podatak i također da je Milica Babić radila i kostim za određene predstave u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Ona je više radila u Narodnom, ali mislim, kod nas je sigurno radila jednu predstavu. Znači, ona je bila kostimograf. Da li vam se ukazala prilika da je upoznate možda? Ne, ja se samo nje sećam. Imala je divnu, onako jaku, sedu kosu, već nekako tada i jake crne obrve i nekako mi je delovala strogo. Mislim, za ono vreme, naravno, sad bi je možda drugčije sigurno doživela. I to je, mislim, ta ljubav između njih je stvarno bila nešto pravo. Kada govorimo o vašim skorijim ulogama, tu je i uloga u seriji Poziv. Lepa vest je da je ta serija dobila nagradu Srce Evrope, drugu nagradu za najbolju igranu seriju. Nisam znala. Divno, divno, da. Da li je to prvi put da se nalazite na nekom projektu u kom takođe igraju vaš sin, Ulix Fehmiju i Snaha? Da, prvi i do sada jedini put. Znači, pre nego što uopšte je njima po mom Ulixu, sinu i Snahi Snežani, mojoj divnoj, ponuđene te uloge, meni je ponuđeno da igram ulogu mame Mire Joković, što sam ja odmah naravno pristala, jer mislim, Mira Joković je stvarno tu ostvarila jednu fantastičnu ulogu u toj seriji. Naravno, ja sam pristala zato što znam Miru Joković, još je bila kao mlada u jednoj divnoj predstavi Buđenje proleća u Jugoslovenskom dramskom. To su maltene počeci. I onda, posle nekoliko meseci, meni kažu Ulix i Snežana, znaš, mi ćemo igrati u seriji Poziv. Ja kažem, stvarno? Pa evo, bit ćemo najzad zajedno u jednom projektu koji se pokazuje to vrlo kvalitetan i divan. I evo, sad ste mi rekli da su dobili nagradu u Varšavi. U Varšavi, da. I bili su ove godine u Sarajevu nominovani za svoje uloge i Ulix i Snežana i Serija i Mira i tako. Igrali ste u svim beogradskim pozorištima. Na malom i velikom platnu imate preko 75-80 uloga. Ne, to više imam u pozorištu. A ovde malo, veliko, platno, to ne znam. To pravo da vam kažem, nisam nikad broja. Mi smo otprilike pokušali da prebrojimo, ali recite mi, koji je bio presudan trenutak kada ste vi odlučili da ćete se baviti glumom? Kako se sećate tog vremena? Kako se sećate svojih početaka? Pa, znate šta, ja mislim da je sve počelo od radija. Ja se sećam u onom vremenu, znači, bila je neka emisija, valjda, da li je to kineski bio autor,
Irena Kolesar i Zoran Ristonović, o Bože, kako, eto, ko se toga još seća, ali znači, njih dvoje imaju neku priču, ona je stalno govorila Lingtaj, Lingtaj. Meni je to prosto reči, nekako mene su reči privlačile i privlačio me taj zvuk i ja sam zamišljala ko zna sad šta je to, kakva je to ljubavna priča. Posle kad sam učila da recitujem, isto to mi se sviđalo kao ja nešto da sa nekim svojim samoosećanjem ispričam, odnosno odrecitujem pesmu. I onda sam, ne znam u stvari ni sama zašto, ja nisam ništa ni znala o pozorištu. Niti sam samo sam gledala neku operu i tako. Ne, suviše je dugačka priča, neću da gnjavim. Ali uglavnom to, ja mislim da svako to osjeti nešto. Ja ne mogu to da definišem. Ja znam kad se osnovala dramska sekcija, ja sam bila u četvrtom razredu osnovne škole, ja sam samo rekla, mama, ja želim da idem na dramsku sekciju. A zašto? Ja nisam imala pojma. I ostalo je sve deo istorije. Daske koje je živo. Ono što sam htjela također da vas pitam, mnogi glumci su multitalentovani, bave se i drugim vidovima umetnosti. Malo pre ste mi u razgovoru otkrili da je vaš suprug volio da slika. Da. Da li imate vi neki hobi? On je, kad je to radio, onda se on tome potpuno posvetio, dobio štafela od moje sestričine, vodene bojice, ne znam, knjige, blokovi. Ja imam toliko tih njegovih crteža divnih i ima i što u boji, ima jedan divan moj portret, što su čak i profesionalci u akvarel ocenili kao jako dobar. I ja mislim, to je stvarno božanstvo. Ja baš onako da gledam sa kojim osjećanjem, ali eto, to je znači i taj talenat. Ali neko je rekao kad neko ima jedan talenat, da obično ima još jedan i dva. A kod njega, evo, napisao je dve knjige koje su stvarno odlične. Tako da... Također, još za kraj, želela sam da vas pitam u kojim predstavama naši gledalci mogu da vas prate u ateljeu 212 najpre. Da, u ateljeu imam jednu vrlo zanimljivu predstavu hrvatskog pisca Tomislava Zajca. Zove se Nestajanje. Znači, u pitanju je, oni koji gledaju kažu teška tema, ali to jeste teška tema, ali o njoj treba da se govori. To je moment pedofilije. I jako sam sretna što sam u tom projektu. I u Madlenijanumu, sad baš 31. oktobra, imamo predstavu da počnemo iz početka. Glavne uloge igra Slavko Štimac i još grupa mladih glumaca. I u toj... Evo, jedva čekam ponovo da... E, to je predstava, vidite... koju može da gleda, kako se kaže, od 8 do 88 godina. I svi su toliko nekako sa tom predstavom, kad izađu, požele da je pogledaju ponovo. Eto, mnogi gledalci, dakle, naši su svakako dobrodošli. Vama hvala što ste bili danas sa nama. Pomenuli smo malo pre da su mnogi umetnici multitalentovani. Beckin Fehmiju je volio da slika, ali evo recimo i Johnny Depp, koji je najpoznatiji kao glumac i muzičar, od malih nogu se bavio crtanjem i slikarstvom. I kritika i publika su oduševljeni portretima slavnih osoba koje je naslikao prethodnih godina. Pre nekoliko dana u Njujorku je otvorena Johnnyjeva nova izložba. Vodimo vas na nju. Johnny Depp, ikona Hollywooda. Jedan je od najpoznatijih svetskih glumaca. Zvezda brojnih filmova, poznat po zadivljujućim nastupima, ponovo je u centru pažnje. Ovoga puta nije reč o novoj ulozi na velikom platnu, već o novoj izložbi pod nazivom A Bunch of Stuff, odnosno u prevodu Gomila stvari, otvorenoj na Manhattanu. Moj glavni posao je snimanje filmova, gluma, ali sam oduvek imao još dve druge stvari koje su mi bile u najmanju ruku važne. Zapravo, muzika je moja prva ljubav od malena, ali odmah uz muziku, naravno, tu je još jedan oblik izražavanja koji obuhvata crtanje i sastavljanje ovih zagonetnih linija, oblika i sličnih stvari. Ova izložba govori o umetnosti, o njegovoj umetničkoj praksi, o stvaralačkom procesu.
Ispunjena je gomilom stvari, kako sam naziv izložbe kaže, što znači da ima mnogo umetnosti, ali i mnogo predmeta i dodataka i sitnih detalja koji pomažu da se objasni ono što želimo da ispričamo. Ideja je bila, pretpostavljam, da se samo prošetamo kroz gomilu stvari koje su bile dobre, koje su stajale godinama, znate, koje sam usput naslikao. Oh da, u redu, to su stvari koje su stajale u garaži ili tako nešto, jer zaista nikada nisam imao nikakve posebne planove da ih pokažem. Bile su tu samo za mene. Dakle, Johnny crta i slika od ranog detinjstva. Počeo je u tinejdžerskom uzrastu. To je bila neka vrsta određenog mehanizma za njega, poput prakse vođenja dnevnika. To nije ništa novo i izložba pokušava da rekreira taj kreativni proces segmentima priče. Svaki segment odgovara određenoj grupi dela, seriji dela i svaki se odnosi na određeni trenutak njegovog života ili konkretno iskustvo. Gomila stvari je više od obične umetničke izložbe. To je snažan prikaz kreativnosti i ličnosti Johnnya Deppa. Obožavaocima i entuzijastima umetnosti nudi redak uvid u um umetnika koji je preživeo izazove slave, koristeći umetnost kao svoje sidro. Novi film slavnog reditelja Rajka Grlića O svemu dođe kraj, koji je već osvojio publiku na filmskim festivalima u Puli i Sarajevu, danas se premijerno prikazuje u Beogradu. O tome nam govori Dragana Simić. Dragana, upravo je završena konferencija za novinare povodom premijere filma. Kakvu nam priču ovaj film donosi i kakva je glumačka podela? Ivana, upravo tako, konferencija za novinare se ovde upravo završila. Što se samog filma tiče, u pitanju je kriminalistička drama sa elementima trilera, a što se tiče glumačke postavke, slobodno možemo reći da je u pitanju regionalna glumačka postavka. Ja danas imam tu mogućnost da razgovaram sa dvojicom glumaca ovog filma. U pitanju su gospodin Janko Popović-Volerić, dobar dan, i gospodin Živko Anučić, dobar dan i vama. Možete li nam za početak reći šta je to u okusnici ovog filma zbog čega bi trebao da privuče publiku? Pa on je, osim ovog što ste spomenuli, kriminalistički dio, to je zapravo i ljubavni film, gdje su glavni akteri Jelena Đokić i Živko Anačić, ali naravno prikazuje taj nekakav, ajmo reći, užas vremena u kojem živimo, u kojem zapravo cijelo društvo pristaje na neku autocenzuru i laži, živi u njoj, zato što je jednostavno postalo preteško boriti se protiv tog ogromnog kamena koji nam visi za vratom. I na samom početku filma Živkov lik zapravo odlučuje to, tu omču skinuti, i tu kreće film. Živko, kada smo već kod vašeg lika, da li vam je nešto bilo posebno izazovno kako biste izneli ovaj lik? Ne, bilo je inspirirajuće, zato što dijelim istu frustraciju kao i glavni lik. Istu frustraciju toga što sam i rekao na prezici. Mislim, porazna je činjenica da naša djeca u osnovnoj školi znaju imena ministara. Mislim, da rade svoj posao kako treba, ne bi trebali ni zna da oni postoje, a ne iskaču sa svih naslovnica. Da. Janko, recite mi, sa kakvim emocijama očekujete da će publika izaći iz bioskopskih sala? Pa ja se nadam da će taj ljubavni dio filma i da će tu imati neke lijepe emocije, ali se nadam da će i... A djelomično je ovo što je Živko rekao, ti malo i tog bijesa ispolješ kada gledaš taj film, malo zadovoljštine neke osjetiš. Nadam se da će osjetiti te neke zadovoljštine, ali ostati u nekakvoj svijesti da živimo u vremenu u kojem se puno laže i da se bore protiv toga. Nadam se, to su velike želje, ali nadam se. Živko, da li biste vi bilo šta na to dodali? Pa ne, sve si lijepo rekao. Ništa, nama onda samo preostaje da večeras u MTS dvorani sačekamo i premijeru ovog filma. Ivana? Dragana, hvala tvojim sagovornicima i tebi, bila je to naša Dragana Simić. A vi, poštovani gledalci, ostanite sa nama. Posle kratke pauze uživamo u vranjskom ritmu i pesmama. Nastavljamo druženje u studiju Jednog dobrog dana. Vranje je poznato po odličnim trubačima, zatim romanima čuvenog književnika Bore Stankovića, veselom vranjskom čočeku, ali i po vranjskoj pesmi koja se našla na UNESCO-voj listi nematerijalne kulturne baštine. Današnji gost je čuvar tradicije, lepe pesme i muzike tog kraja. Ove godine slavi 55 godina karijere. Čeda Marković je sa nama i najpre će zapevati u studiju Jednog dobrog dana. Čedo, izvolite! Thank you.
Dakle, Dimitrije, sine Mitre, i što mi merak poljak da bidem. Dobar dan, dobrodošli, Čedo. Dobar dan. Kako ste? Izvanredno. Izvolite, sedite. Dakle, 55 godina karijere. Tako je. Kako ćete ih obeležiti? Biće to kompleksna godina, mislim, proslave. 55 godina nije malo. Života, kamoli karijere, znate. Pa biće tu mnogi programa, a između ostalog, hteo bih da napravim jedan solistički koncert. Pored toga što sam već imao te koncerte u Sava centru i u Domu sindikata, nekadašnjem, sada MTS dvorani, nameravam još jedan koncert u dogovoru sa muzičkom produkcijom Radio i Televizije Srbije, s obzirom da to je moja matična kuća. I ovde ste nam dodali i odličnu ekipu uz članove jednog dobrog benda, Banka i Miloša. Malo smo upotpunili ovaj dobar bend koji svakodnevno gledamo na vašim programima. Tu je profesor Ivan Makević sa harmonikom i gospodin Zoran Petrović, zvani Pagin, za klavirom. Pominjali smo malo pre kako je Vranje poznato po mnogim zanimljivim stvarima. Pominjali smo i Boru Stankovića. Sad vi imate jednu anegdotu da mi ispričate. Ja nisam znala za to. Nije to anegdota. Bora Stanković je na jednom mestu zapisao ovako: ako ikada srce zaboli i slatka tuga obuzme dušu, to je pri sećanju na mladost, drugove iz detinjstva. Sve što je prošlo, a želimo da traje, leči se pesmom, igrom, bekrijanjem. Tu suza ne pomaže. Otišao je jedan svet, ostala su sećanja. Ostale su uspomene. Oni koji su pomrli, pominjemo ih sa pobožnošću i poštovanjem,
A oni koji su živi, gledamo i kako su se mnogo promenili. To su lepe reči, ali mislila sam na to da ste glumili Mitketa. Pa jesam u situacijama kad sam evo na Vranjanskim večerima vodio program sa Usnijom Ređepovom, koja je igrala inače Koštanu u Narodnom pozorištu. Sa njom sam. Mislim da nema Vranjanaca malo koji znaju Mitketove monologe. Pa između ostalog i ja, s obzirom da se bavim pevanjem, razume se da sam i ja Mitketa ovako skinuo dosta dobro. Kažu oni koji su me slušali, ali bit će prilike. I sa Snežanom Savić također sam igrao. To su lepi trenuci. Treba doživjeti taj Mitketov dert, merak, sevdah i kara sevdah. Televizija vam je donela popularnost, ali za sebe kažete da ste radijski čovek. Da li je upravo vaša karijera počela na radiju? Kako je, recimo, za fonoteku Radio Beograda snimili ste veliki broj pesama, gledali smo vas letos na koncertu povodom 100 godina radija. Tako je. Bilo je raznih snimaka za Radio Beograd, ali pre toga sam ja bio u Radio Skoplju. Jedno 10 godina sam tamo pevao u Skoplju i snimao za Radio Skoplje, za Radio Prištinu, pa i za Radio Novi Sad u kasnije vreme. Ali Radio Beograd mi je prava matična kuća u kojoj sam snimio dosta trajnih snimaka za Radio Beograd. Uglavnom, vranjanskih pesma. Kasnije sam, razume se, ne može se živeti od izvorne muzike, te sam se malo približio novim notama, komponovanim pesmama koje tražene su u narodu, ili tako? Da li je tačno da ste u mladosti u jednom trenutku pevali čak i zabavne pesme? Jesam. Bila je takva prilika da sam jedan vis, takozvani vokalni instrumentalni sastav iz Skoplja, je tražio pevača, a ja sam u ono vreme, još dok sam bio u školi, Zdravko Čolić, ne znam, Indeksi, Proarte, Miša Kovač, Miki Jevremović, Đorđe Marjanović, Leo Martin, sve te pesme sam ja znao i, razume se, pošao sam u Makarsku sa njima i u jednom baru sam pevao od pola 11 naveče do 2-3 po ponoći. Tamo je dolazila korni grupa koja je svirala do 12 sati u hotelu Dalmacije u Makarsku i dolazila je svake večeri tamo. Da li da se provede, da li da me slušaju, ne znam, ali uglavnom su bili zadovoljni. Ipak ste ostali verni Vranjskoj pesmi. Zašto? Čime nas ona to toliko privlači? Zašto taj ritam je toliko nezaboravan? Ne samo ritam. Vranjska pesma je setna, duboko osjećajna. Pesma koja sa mnogo malo reči govori mnogo. Mislim, dovoljno kazano. To je i taj specifičan vranjski dijalekt. Mnogima bi trebao prevodilac. Pa ne me zakačaj, sad će pogrešim, pa će se smeje gledaoci. Pa i meni bi trebalo, iskreno. Pa dobro. Šta ste nam rekli? Čeripni džip džan na Čeremitku. Znate šta je to? Vrabac na Čeramidi će da skoči. Tako je. Dobro. To ste čuli, verovatno, ranije. Vrlo moguće. Kažite mi, znamo da se fino snalazite i u kuhinji. Pre neku godinu ste učestvovali u našoj emisiji. Serijalu, da. Kod. Šta najviše volite? Na večeri kod. Pa znate šta, ja nisam nešto probirač što se tiče jela i gurmanluka, ali u principu volim dobru, jaku hranu, a volim i da spremam. Tad ste napravili sarmu. Da li je ta sarma koja potiče iz Vranja, onako začinjena malo više? Pa jest. Sarma na moj način, s obzirom da je to specifično, jer nikoga nisam čuo da takvu sarmu pravi, na taj način. Ja mogu da otkrijem, na primjer, pored junećeg i svinjskog mesa, tu ide i sitna seckana slanina u filu, razume se, i ostali začini. Velike, male tajne velikih majstora. Velikih majstora. Kuhinje. Onda tatar biftek sam spremao, jelo koje se vrlo teško sprema, jelo koje je pikantno, odnosno predjelo, to je hladno predjelo, i cheesecake sa kremom od pistaća. Savršeno. Dakle, iz Vranja i odlična kuhinja. Iz Vranje. Iz Vranje. Da. Iz Vranje stiže odlično. Mislim da smo bili zajedno na jednom putešestiju kada je jedan kviz, kad smo pobedili u kvizu, pa smo delili televizore i razne mašine za domaćinstvo u tom kraju, u siromašnim delovima Srbije.
Ne kažem da je Vranje siromašno. Bogato je, bar pesmu. Šta nam pevate sada? Pa sad će biti nešto modernije iz... Opet, kaže se, žal. Pisao je Rade Radivojević pesmu. Za vas. Žal iz mladosti. Iz mladosti, tako je. Izvolite. Hvala. Dakle, Čeda Marković i pesma Žal iz mladosti. Otići ću odavde ja, a kuda idem, to sam Bog zna. Da me sreća pogleda, da opet tebe vidim ja, na jedan tren ili možda dva da budem ti na usnama, a kuda dalje, to sam Bog zna. Kad prođe sve, kad ostave te svi, kad prođu sni i kad se ostari, i kada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz mladosti. Iz mladosti. Čeda Marković, pesma Radeta Radivojevića, Žal iz mladosti. A lepo vreme kao ovo danas, mnoge mame u šetnju, neko će otići do muzeja, neko u park ili na reku, a ima i onih koji se tada bave sportom i rekreacijom na otvorenom. Ipak, mnogi će pronaći izgovor da izbegnu trening, zato sada predstavljamo nekoga ko uprkos godinama, ali i vremenskim prilikama oduševljava i motiviše sve ljubitelje trčanja. Vladimir Vlada Stevanović ima 90 godina. On je naš najstariji i jedan od najpoznatijih maratonaca. Dragana Simić je juče pričala sa njim. 90-godišnji maratonac, nasmijan, zdrav i pričljiv. Vladimir Stevanović je slika i prilika istrajnosti borbe i sportskog duha.
Inspiracija je bila to 1989. godine, gledao drugi beogradski maraton u 9:30. Kad sam intervjuisao baku 86 godine i rekla je, ja idem i istrčim moj 5 km, pa makar ne nosim. Ja sam tada imao svojih 55 godina i pomislio sam, ako baka može sa 76, to ne bi ja. Uzim patike, još 30 minuta ostalo do starta i tako je krenula ta moja prva trka. Iz godine u godinu, deda Vlade je borac koji od svoje zdrave rutine ne odustaje. Danas, evo, u svojim 90 i nešto godina, ja samo trčim 10, 7,5 km i zato mi praktično ne treba skoro nikakav trening, jer skoro svake nedelje imam po neku trku zvaničnu koja i na taj način ja održavam svoju kondiciju. Mogu da kažem da imam preko 1030 trka zvaničnih. Lepe uspomene i sećanja kad sam osvojio 3. mesto na svetskom prvenstvu za brdska trčanja. Jedini u Srbiji u mojim godinama, ali neki 65 godina. I naravno i 3. mesto na evropskom prvenstvu u Italiji kada sam osvojio isto 3. mesto na stipčezu. Može se pohvaliti brojnim medaljama, mada mu je možda najveće priznanje to što je inspiracija svim generacijama, i starijim i mlađim. To učešće u trčanju i bilo kojoj drugoj sportskoj disciplini, to daje snagu učesnicima, odnosno učesnicima, bilo da su deca, bilo da su stari ili mlađi, daje im to neko zadovoljstvo trčeći i na taj način oni fizički se održavaju svoju kondiciju, a kroz tu fizičku aktivnost oni stvaraju svoju duhovnu, svoju umnu sposobnost. U 10. deceniji života deda Vlada nam je svima zadao domaći zadatak. Kako u zdravom telu očuvati i zdrav duh. Po ovako sunčanom danu, a posle treninga, mnogi će poželeti sladoled. Kažu da se najbolji sladoled na svetu pravi baš u Italiji. Idemo sada u Milano, gde recept sladoled i nove ukuse osmišljava veštačka inteligencija, odnosno ChatGPT. Bela čokolada i magični sastojak iz supe. Recept za ovaj sladoled deluje veštačke inteligencije, nastalo na osnovu jednog od vodećih italijanskih sladoleđija, Gianfranca Sampa. On je u softver ChatGPT-a uneo recepte i web stranice proizvođača sladoleda koje ceni, nakon čega mu je chatbot ponudio predloge za nove ukuse. Upravo tako je nastao novi ukus. Sladoled od bele čokolade i šumskog voća sa balsamico sirćetom i karamelizovanim crnim biberom, koji se mnogo dopao ljudima i za koji vlada veliko interesovanje. Očigledno je da je ovaj skup ukusa mnogima veoma zanimljiv. Drugi ukus koji smo napravili je usuljeni lešnik sa ovsenim mlekom, breskvama u proseku i rendanim bademima. Nastao je kao odgovor na pitanje da li možeš da napraviš recept za ukus bez mleka, veganski, što prirodniji mogući, ali da bude ukusan i da se svima dopadne. Eksperti iz oblasti veštačke inteligencije kažu da je za dobar rezultat najvažnije da poznajete način na koji postavljate pitanje chatbotu. A evo i šta poručuje jedna od mušterija. Biram dva ukusa koje je kreirala veštačka inteligencija. Jedan je veganski. Iako nisam vegan, volim da eksperimentišem, a takođe se bavim i veštačkom inteligencijom i zato sam to odabrala. Odlična je, ali se osjeća da nema mleka. Ipak moram da kažem da je razlika u odnosu na klasičan sladoled gotovo neprimetna. Drugi ukus je sa belom čokoladom. Uglavnom ne volim belu čokoladu jer je prilično slatka, ali uz ove dodatke ukus je izbalansiran. U poslastičarnici u Milanu ima još mnogo recepata za ukuse sladoleda koje je kreirala veštačka inteligencija. Da li biste probali? Od italijanskog sladoleda do italijanske muzike. Filippo Neviani, poznatiji kao Nek, ostvario je međunarodni uspeh s pesmom Laura Non C'è. Prvi put ju je izveo 1997. godine na festivalu Sanremo. Pesma je postala veliki hit širom sveta i dobila verzije i na drugim jezicima, iako Nek tada nije pobedio. U našem studiju
Pesmu Laura Nonče peva neko ko takođe često nastupa na festivalima u zemlji i inostranstvu, a ove godine je doneo i dve nagrade, i to iz Moskve i sa Ohrida. Milan Bujaković. Laura non c'è, è andata via. Laura non è più cosa mia. E te che sei qua e mi chiedi perché. L'amo se niente più mi dà. Mi manca da spezzare il fiato. Fa male e non lo sa. Che non mi è mai passata. Laura non c'è, capisco che è stupido cercarla in te. Io sto da schifo, credi, e non lo vorrei. Stare con te e pensare a lei. Stasera voglio stare acceso, andiamocene di là. A forza di pensare ho fuso. Se vuoi ci andiamo adesso, se vuoi. Però non è lo stesso tra di noi. Da solo non mi basta, stai con me. Sono strano che al suo posto ci sei te, ci sei te. Laura Nonče na italijanskom, a kako je bilo u Moskvi? Divno, divno, bilo je na ruskom, ali nije bilo priče o Lauri, već... O Aljoši, ili tako? O Aljoši, da, kako oni kažu, Aljoša. U pitanju je jedan sovjetski vojnik koji je stradao pri oslobođenju Bugarske u Drugom svjetskom ratu. I onda je ispisana pesma o njemu. Ali ajde da vidimo, da ispričamo celu priču čemu se radi. Dakle, festival u Moskvi na kojem si osvojio drugu nagradu. Tako je, u pitanju je međunarodni muzički festival koji se zove, na ruskom je Daroga na Jaltu, ili ti Put na Jaltu, koji ima za cilj da upozna rusku kulturu sa drugim kulturama sveta, pošto je nastupalo negde oko 17-18 učesnika iz različitih zemalja. Ali iz zemalja sveta, ne samo iz Evrope. Znači, iz Evrope su bili predstavnici Portugala, Španije, Italije, Francuske, ne znam, Slovenije, Grčke, sa Kipra. I ovde su bili isto iz nekih zemalja iz Afrike, iz Azije, bilo iz Kine. Pobednik je zapravo
iz Kine. Evo ovdje možemo vidjeti na snimku gdje sam pevao tu pesmu Aljoša u duetu sa ruskom poznatom pevačicom koja se zove Zara. I ona je pevala na ruskom, a ja sam pevao na srpskom. Tako da smo imali strofu na ruskom, strofu na srpskom. I eto, tu smo zajedno smo osvojili drugo mjesto. Odnosno, ona je bila, da kažem, sa mnom predstavnik Srbije, da tako kažem, po znacima navoda. I to je bilo u Kremlju, u velikoj dvorani, negdje pred oko skoro 7000 ljudi u publici. Zaista divno iskustvo i veliki uspeh za tebe i za Srbiju. Kako da ne, da, stvarno jeste. I baš onako ponosan sam što sam bio pre svega izabran, jer tu se prijavljuje, bude puno prijavljenih iz svake zemlje. I onda njihov žiri koji stvarno čine vrhunski ruski umetnici. I od pevača do kompozitora, a dobro je poznato da je ruska ta muzička škola itekako jaka i kako da kažem, poznata u celom svetu, naravno, od njihovih kompozitora pa sve do samih izvođača. I eto, čast je kad dobijem poziv od takvih ljudi. Posle Rusije usledio je Ohrid, festival na Ohridu i treća nagrada. Tako je, festival na Ohridu je usledio, to je bilo sad letos. I tu se pojave sa pesmom, sa novom pesmom koju ćemo i otpevati danas. To je pesma Dama, ili tako? Dama, tako je. Pesma je pisala Marija Mirković, nekadašnja članica grupe Frajle. Ovom prilikom je pozdravljam i stvarno je na lepa ljubavna pesmica, onako festivalska, i eto sad planiramo da uradimo i spot za nju. Tako da mislim da će to naša publika skoro to moći da vidi. Sve je ipak počelo od takmičenja pesma za Euroviziju na kom si učestvovao čak tri puta. Tri puta, jeste. Tako je, čak tri puta. Počeš još tad se zvala Beovizija 2020. sa pesmom Niti koju smo jednom prilikom ovdje otpevali uživo. I onda naravno još 2023. i 2024. Hoće li biti i 2025. kada je reč o takmičenju pesma za Euroviziju? Pa ne znam, iskreno. Još nisam, mislim, razmišljam se, ali nisam ništa uradio po tom pitanju iz razloga što za pesmu za Euroviziju mora da se pojavi dobra pesma. Jednostavno, ne može se otići tamo da, mislim, svakako, iako bi poslao neku bilo kakvu pesmu, vjerojatno ne bi ni prošao na konkursu, s obzirom da se prijavljuje na stotine pesama. Zato je važno imati dobru pesmu da bi uopšte i konkurisao na pesmi za Euroviziju, kasnije i prošao. Koliko znam, ti pripremaš čitav album koji bi trebalo da izađe za PGP-RTS. Nadam se, jako bih voleo i moja velika želja da izdam album za PGP, jer PGP je diskografska kuća s kojoj sam ja odrastao još kao klinec. Slušali smo još, ja sam od onih generacija koji su doživjeli ploče i onda i kasete, naravno i CD-ovi. Tako da voleo bih da izdam za PGP i ostalo mi još imam nekih 7-8 pesama do sada. Trebam još te neke 3-4 koje bi bile tu da upotpunimo album i eto, nadam se da ćemo to u nekom skorijem periodu i uraditi. I dok čekamo da se to dogodi, sada u našem studiju slušamo pesmu Dama, za koju uskoro iščekujemo i spot. Tako je, to je to. Izvoli. Hvala najlepše. Milan Bujaković nam peva svoju novu pesmu Dama, pesmu koja je osvojila treću nagradu na Ohridskom festivalu. Čekao i noć, čekao sam pravo jutro kad ću tebi doć. I brojao sam dane od kad nisi tu, brojao minute, sate na tvom jastuku. I dobro je kad kažem sebi samo, da loše sam bez tebe, moja damo. Ja sam taj što luduje, čekam. Svet se poruši.
Volio bih vreme da se promeni, da budem onaj čovek vredan tvoje ljubavi. I dobro je kad kažem sebi samo, da loše sam bez tebe, moja damo. To Milan Bujoković i pesma Dama. A sada je vreme da vas vodimo u pozorište. Naime, mi Radanja Polak je nedavno bila sa glumcima na gradilištu pozorišta Boško Buha, koji su sišli do razrušene scene posmatrajući radove koji će njihovo pozorište osavremeniti i modernizovati. Ovo pozorište vezano je za detinjstvo mnogih i traje 74 godine. Andrija Milošević, Katarina Gojković, Ivan Jeftić, Katarina Marković i Viktor Savić sećaju se predstava i iščekuju novu scenu. Po rečima direktorke pozorišta Maše Mihajlović, to bi trebalo da bude do 2026. godine. Nekako ste se zbili ove redove, kao da je nešto... Šta je u vašim glavama sada? Iskreno. Moramo se držimo zajedno. Pa čekajte, jel neko hoće da vas razbije, šta je? Kako ne? Zašto? Pa zašto? Jel ne verujete? Sigurno ćete imati lepu novu zgradu. To verujemo, da. Da. Ali dobro je da smo izdržali ovo sve. Jer bili smo u jednom trenutku baš na putu da budemo razbijeni. Pa da nismo bili zbijeni, pitanje je da li bismo imali lepu novu zgradu. Ajno, mislim, da li ćemo imati. Smo čuli tu rečenicu, bit će uskoro. I onda to se prelilo na 10 godina. I posle 10 godina kad slušaš tu rečenicu više... Ono, ko da ne veruš da će stvarno biti. Bez obzira što znam da će ovo biti nekako sve novo, ovo, jel da je neprijatno ovo sve gledati? Kao da nešto nestaje. Ne, dosta je zastrašujuće. Jel da? A hajde onda da kažemo da smo u ovome radili do pre 3 nedelje. Evo ovako ovome. Čekali ste. A ovde u stomaku ovako? Pa ne bih, ja vam kažem, potpuno neverica jedna da će se stvarno išta ikad desiti. Znate, ta neverica uvek postoji onda kada je čovek jako emotivno angažovan. Da, pravo ste. Tako je. Ne imate neverice. Ljudi bi to gledali kao neku vrstu posla, biznisa. Međutim, ovde su emocije, tu su sudbine tih ljudi. Tako je. Ja sam s njima razgovarala, znate, i to je jako bilo njima emotivno. Kako ne? To je njihova kuća. Oni su tu sazreli. Glumci su ovde porasli. Tako je. Tako je. Ovo je zaista dom. Da li mislite da vam je ovo najteži zadatak u karijeri? Ovo je najveći izazov, ne znam da li je. A sigurno je onda i najteži zadatak, ali najveći izazov. Mislim, ja se sećam kada sam bila u nekom drugom pozorištu koje se adaptiralo, kako je to izgledalo. Ali to ne može milioniti deo toga
milioniti deo te adaptacije ovo što se sada ovde dešava. Jeste lako prihvatili? A ne, nisam tako lako. Promislila sam da li sam spremna u ovoj fazi života da se uhvatim u koštac sa ovim na način na koji to mora da se radi. Jeste očekivali rizike, jer ste razmišljali o rizicima, jer ste... Ne, nisam. Samo da li ja imam snage za svu tu neizvesnost i svu tu strepnju i sve te strahove. I kad sam se sa sobom presabrala, zaista mislim da sam u tačnom svom životnom dobu da se uhvatim u koštac sa ovom stvari. To znači, onako potpuno sigurno i smireno. Znači, spremni ste za sve izazove. Apsolutno. Emisiju U celini mi Radanja Polak ekskluzivno možete da pogledate u nedelju na našem drugom programu u 15 sati i 40 minuta. A danas je Svetski dan mentalnog zdravlja i tim povodom je u svečanoj dvorani RTS-a otvorena izložba Umetnost za dušu, iskrena knjiga. O tome je govorila naša koleginica Ana Stamenković u prvom dnevniku. Evo dela njene priče. U 11 časova otvorena izložba koja traje do 17. oktobra i ovde je 36 radova koje možete da pogledate, ali i kupite i tako date i podršku i pomoć. I pre nego što dam reč mom sagovorniku danas, ja ću pročitati ono što su organizatori ove izložbe ispred portala stetoskop.info napisali u saopštenju. Ove radionice nisu bile samo terapeutske, već su pružile priliku za otvoren dijalog i bolju integraciju onih osoba koje se bore sa skizofrenijom u društvu. Umetnost za dušu, iskrena knjiga, otkriva snagu umetnosti da premosti razlike i donese razumevanje tamo gde je ono najviše potrebno. Sa mnom je danas dr. Zvezdan Milošević, psihijatar iz specijalne bolnice u Kovinu. Dobar dan, hvala što danas govorite za RTS i što ste danas ovde. Evo na početku, danas jeste Svetski dan mentalnog zdravlja. Koja bi bila vaša najvažnija poruka? Najjednostavnija i najvažnija poruka za danas bila hajde da se potrudimo da svaki dan u godini posluži u unapređenju mentalnog zdravlja i pružanju podrške mentalnom zdravlju kao i promovisanju aktivnosti koje bi unapredili mentalno zdravlje. Na ovim slikama su uglavnom crteži kuća, doma, yes. Cveća, porodice. Yes. Jeste. Radovi koji su izloženi mahom obuhvataju tematiku njihovih kuća, doma ili njima značajnih ličnosti. Jer tu mi onda sagledavamo gde je to uporište i gde oni traže podršku. Art terapija, terapija umetnošću, zapravo je nešto što predstavlja jedan most u komunikaciji između osobe koja možda ne može da verbalizuje svoju potrebu, ne može da verbalizuje svoj doživljaj, svoj osjećaj, ali na taj način da uspostavi komunikaciju sa okolinom, a onda mi da je prihvatimo, razumemo i uzvratimo. Svetski dan mentalnog zdravlja je povod da deo današnje emisije posvetimo deci koja se suočavaju sa poremećajem pažnje, odnosno sa ADHD-om, jer je to jedna od najčešćih smetnji. O tome govore moja koleginica Jelena Đorđević-Popović, novinarka zabavne redakcije i profesor dr. Saša Stepanović, doktor pedagoških nauka i psiholog. Izvolite. Profesore, prvo da vi nama objasnite šta je poremećaj ADHD. Da li je to dijagnoza? Šta je to? Ispravno da kažemo poremećaj? Kako Jelena, prvo da sednemo na ovu loptu. Profesora, moramo slušati. Dobro. Zašto smo seli sada mi na ovu loptu? Pa, kroz ovo se razvija i balans i mišići su različiti aktivni kroz ovo, tako da i kroz ovu priču vežbamo. Tako da ovo je jako korisna vežba i za decu i za odrasle, naravno, zbog balansa koncentracije, evo, kroz priču. Dobro. Umesto neke fotelje na stolu može ovo? Za stolom radimo. Apsolutno, apsolutno. ADHD je? ADHD je hiperkinetički sindrom, odnosno poremećaj pažnje hiperaktivnosti. To je poremećaj koji ne dozvoljava deci da se fokusiraju na jednu aktivnost, nego iz aktivnosti prelaze u novu aktivnost, a da ovu prethodnu ne završi. Profesor, ajmo na drugu aktivnost, da bacimo mi fokus. Dakle, ako hoćete da vežbate koncentraciju i odrasli i deca, evo ovih lopti mogu doprinuti tome. Mi ćemo danas praviti cvetove ili neke maslačke kako god, a profesor će nam objašnjavati proces ovog rada kako utiče na mentalno zdravlje, konkretno kod dece sa poremećajem ADHD. Prvo da vam kažem šta vam treba za sve ovo. Dakle, trebaju vam makaze, trebaju vam ove rolnice koje obično bacamo od toalet papira, čuvajte, ili neke druge valjčiće ovakve nađite, možete to praviti od papira. Dakle, kada... sa decom radite, vi me ispravljate, profesore, molim vas. Trebalo bi lepo da im obeležite dokle idu makaze, dokle se seče, je li tako?
evo ovako, dok se seče, pa ćete im ovim tačkicama obeležiti koja je širina onoga što seku. Profesore, makaze u ruke, secite svoje, ja ću svoje, a vi meni polako pričajte. Šta znači prilagođena aktivnost koja pomaže u poboljšanju pažnje i fokusiranju na zadatak? To znači da se fokusiramo na jedan zadatak, da usmerimo svu koncentraciju i pravilnost izvođenja pokreta je jako, jako važna. Kroz ovu pravilnost izvođenja pokreta vežbamo ovu, evo, sa makazama sada finu motoriku, koja je važna upravo za tu preciznost. I ta fina motorika, pogotovo kod dece sa ADHD-om, je jako važno da se razvije iz razloga što to utiče i na njihov školski uspeh, a i samopouzdanje ako im je bolje razvijena. Tako da ova fina motorika naravno može i kroz aktivnosti seckanja nekih papira, može i kroz vezivanje pertli, oblikovanje nešto plastelinom. Čekajte, profesor, izgubila sam fokus. Zaboravila sam da vam kažem, eto što je fokus. Da, kada uzmete ovaj valjčić, lepo ga treba saviti ovako na pola, pa onda uraditi sve ovo što sam vam rekla, obeležiti i onda krenuti sa sečenjem. Dobro, kažite mi šta razvoj, znači taj razvoj fine motorike, da li treba recimo ovako raditi kao što smo mi već nešto pripremili, sitnije ili to zavisi od uzrasta, šta ćemo im zadati? Pazite, to zavisi sve od uzrasta i od dečjih mogućnosti, odnosno kognitivne njihove zrelosti. Na nižem nivou uzrasta, recimo u nekom predškolskom dobu, ta motorika se razvija kroz, kao što ste ovo objasnili, iscrtavanje pravilnih linija po kojima trebaju da idu. Znači, fokus je na krajnjem proizvodu, odnosno da deca jasno razumeju šta je cilj. Nije važno da mi znamo šta je cilj, nego da i deca znaju koji je krajnji i finalni proizvod. Znači, praćenje koraka, ali tako? Praćenje koraka i jasne instrukcije. Uzimaju objekat, savijaju, obeležavaju i kreću da seku. Dobro. I sad praćenje tog redosleda, kako to ide? Koliko roditelji imaju strpljenja, kako im objasniti da imaju strpljenja kod dece koji imaju ovaj poremećaj i kako sa decom raditi dalje? U principu, roditelji imaju jako velika neka očekivanja od dece i onda i nemaju toliko baš strpljenje da i ako dete odustane aktivnosti, da ga motivišu da ono to nastavi, da bi stigli do tog krajnjeg produkta, ali jako je važno da se prati svaki korak i svaki korak da se podstiče i da se svaki korak praktično nagrađuje nekom pohvalom i da kaže možeš ti to, ajmo da vidimo šta je kada izrežemo ovo sve, šta ćemo dobiti dalje. Da odmah razmišljamo o sledećem koraku kako mi dete motivisamo. Ali ako dete koji ima ADHD izgubi fokus, da li mu treba korake ponovo sa strpljenjem ponoviti? Tako je, apsolutno. Vraćamo se na praktično jedan korak ispred i kažemo koji je cilj i kako se izvodi ta radnja. Znači preciznost izvođenja pokreta i kažemo ukoliko ne izvodi vodimo po onim pravilnim linijama, možemo pogrešiti pa nećemo dobiti taj krajnji proizvod. Profesor, primite vi kao profesor zadatke? Apsolutno. Dobro. Nastavite da sečete ovo. Ja se vraćam na ovu preciznost, samo da pojasnimo dalje. Kada završite, dakle, ovaj vaš valjčić, koji je profesor Saša Stepanović ovako lepo uradio i tako lepo objasnio, onda ga lepo ovako krenete da savijate. Op, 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 ja ću malo da ubrzam. A vi ćete, profesor, da nam kažete koje ste knjige objavili koje bi mogli našim gledocima da pomognu da nakon ovog, recimo, našeg današnjeg rada uzmu te knjige pa da se malo obrazuju na tu temu. A profesor, izvinjam se, vaše kolege, nastavnici, vaspitači i tako dalje, da tu hiperaktivnost ne svrstavaju pod nevaspitanje bez obraze, nego da umeju da prepoznaju. Tako je. Uglavnom u školi poremećaj hiperaktivnosti vezuju za nedisciplinu, a to nema veze sa nedisciplinom. To je poremećaj i problem sa kojim treba raditi. Zato preporučujem ovu upravo knjigu ADHD i roditeljima i nastavnicima koji se susreću sa takvom decom, a i organizaciju slobodnog vremena, jer je pandem savremenog vremena naći vreme za slobodno vreme gde se realizuju sve ove aktivnosti. Odlično. Ajte malo da mi pomognete. Dakle, rekli smo valjak od toalet papira ili nekog drugog objekta. Lepo isečete, savijete na pola, krenete ovako da seckate finu, razvijate finu motoriku, zalepite na kraju i šta se onda dešava? Dobili ste lepe neke cvetiće. Mi ćemo ih sada ovde zavući. I pa ste sad, opet fina motorika. Profesore Stepanović, je li ovako? Tako je. Otvaranje tih latica. Dobro. Može da se svrsta tu i brojanje, zar ne? Tako je, apsolutno, zato što ovde je jasno razgraničen svaki element, tako da se vežba i brojanje i koncentracija da se svaka ova latica otvori. Ovako otvori. Moram da pojavim da to zaista... Jeste. A onda kad završite, možete lepo da obojite. Evo ovako. Profesor, stavite vi ovaj tu
ja ću ovaj ovde, mogu da budu i beli. I mi smo otprilike završili ono što smo želili, pa kad sve to ukrasite, upalite ovako ove svećice, to sve bude lepo. I na kraju sledi, profesore, šta, deci? Na kraju decu treba naravno pohvaliti i posticati ih da dalje se trude. I jako je važno ono što trebam naglasiti, da trebamo pratiti aktivnosti i njihov uspeh i povećavati sa time te zadatke. Jer ako im postavljamo suviše lake zadatke, deca neće imati motiv da se dalje trude. Uvijek je potreban neki intelektualni napor da nešto urade i onda da osjećaju uspeh i da se trude da što dalje rade. Pretpostavljam da pohvala nije nužno kupiti poklon, igračku i čokoladu. Ne. Da sam ja dete, kako biste vi mene kao dete pohvalili za ovaj moj rad? Pa pohvalio bih vas pred, recimo, masom, pred drugarima, pred kolegama. Vidite šta je vaš drugar uradio, vidite kako ovo lepo izgleda. Pohvale pred masom imajte kako jako veliki uticaj. Hvala mnogo na pohvalama, hvala na ovoj divnoj saradnji. Ja verujem da smo pomogli danas u obeležavanju Dana mentalnog zdravlja. Hvala Jeleni i profesoru. Vi ostanite sa nama, vraćamo se za nekoliko minuta. Nastavljamo druženje uz priču o sportskim temama. Sinoć je Crvena zvezda igrala protiv Baskonije u Euroligi, a večeras Partizan protiv Real Madrida. O tome i drugim sportskim temama govori nam novinarska sportske redakcije Marina Šistov-Milićević. Dan. Dobar dan. Dobrodošla, Marina. Najpre počinjemo od sinoćne utakmice. Zvezda protiv Baskonije, da. Pobeda Crvene zvezde. Da, lepo si rekla. Zaista je to, kako su sve već moje kolege napisale, bio spektakl. Zvezda je na pravi način započela sezonu pred svojom publikom. Prvi meč su igrali u gostima, takođe pobeda, sada opet na domaćem terenu i to im je najbolji start sezone od kad igraju Euroligu, meni se čini, tako da sa 2-0 i verujem da svi žele da se tako i nastavi. Imali su zaista onako peh u ABA ligi, izgubili su od Splita u posljednjem kolu, već u prvom kolu izgubili od Dubaja i malo je to nekako pokvarilo možda atmosferu. Više čini mi se između, među navijačima nego između igrača. Videlo se da je tu nekako bila dobra atmosfera i na treningu i tokom priprema. I eto, još kažem, jedan spektakl košarkaški u Beogradu, što svakoga raduje, tako da imaju sada teži malo put u oktobru, da kažemo, u Euroligi, imaju i Fenerbahče i Barcelonu, onda zatim Madrid, ali dobro, sigurno da, mislim, prve tri četvrtine su bile sjajne, zaista onako su sve ih je nekako išlo, a onda četvrta četvrtina onako možda negde i očekivani neki pad, ali Baskonija naravno se nije predavala do samog kraja, nekako je pokušavala da stigne, došli su čak i na samo 4 poena za ostatka, međutim onda na kraju je Crvena zvezda verovatno uz podršku tolikog broja navijača u areni uspela da dođe do zaista važne pobede, jer uvek je lepše kada se pobedi još kada nastavite taj neki niz, a kažem već u prvom kolu je bilo... S velikim nestrpljenjem očekujemo i večerašnju utakmicu između Partizana i Real Madrida. Da, od 20:45. Pa nekako od poslednje dve sezone kada se sastaju ova dva kluba uvek je nekako možda i posebno na elektrisanje. Ono što je interesantno da je i Real u prvom kolu doživao poraz kao i Partizan, tako da, kako su rekli, ranjena zver će sada tražiti pobedu, ali verujem i da su crno-beli takođe gladni da dođu do prve pobede u ovoj novoj sezoni. Ono što se još uvijek, da kažemo po znakom pitanja, jeste da li će Campazzo igrati za Real ili neće, s obzirom da je on dobio meč suspenzije zbog onoga što se desilo u prvom meču sa Bayernom. Međutim, kraljevski klub se žalio, tako da vidjet ćemo da li će večeras biti u timu. Ali kao što je Željko Obradović i opšte igrači rekli, da je Real jedan veliki klub, ima dosta kvaliteta i da nije samo do jednog igrača. Vraća im se Mario Hezonja posle propuštenih mečeva je zbog, kako oni kažu, misteriozne bolesti. Tako da i on je znao u prošlosti da pravi probleme kada su susreti ova dva tima u pitanju. Tako da, eto, vidjet ćemo večeras, ali lepo bi bilo da ova nedelja nekako prođe u znaku pobeda kada su srpski klubovi u pitanju u Euroligi. I sada ćemo šuti Željko Obradović. Spremali smo se i želimo da odigramo najbolje moguću utakmicu na trenutku. Znamo i svesni smo njihovog kvaliteta, ali smo takođe svesni i svih kvaliteta naših. I razgovarali smo s igračima, odradili
tri dobra treninga kao pripremu za tu utakmicu i da probamo da igramo na način kako smo igrali zadnje utakmice, čak i ovu koju smo izgubili u Vitoriji, ali potrebno je da se drži kod straće svih 40 minuta, to je ono što nam je falilo na toj utakmici u Vitoriji. Prelazimo na vesti sveta tenisa. Novak se plasirao u četvrtfinalu. Jeste, on će svoj meč igrati sutra. Danas su odigrana dva meča. Sinner je u polufinalu i iznenađenje da je Tomaš Mahaš sad, evo, skoro je završen meč, pobedio Carlosa Alcaraza, ali sve nekako pada u vodu dana zato što je stigla i zvanična objava od Rafaela Nadala da je kraj njegove daleko uspešne profesionalne karijere. Objavio je jedan vrlo emotivan video na svom Instagram nalogu gde se zahvalio svima i među njima jeste i naravno Federer i Đoković kao njegovi glavni rivali. Naravno, zahvalio se i svojoj porodici, ali posebno svom ujaku koji ga je i trenirao dugi niz godina i svom ocu, navijačima i u pisanom delu objave se zahvalio na svim jezicima, između ostalog i na srpskom, na ćirilici, što je verovatno jedan znak poštovanja prema upravo Novaku Đokoviću. Novak Đoković je među prvima i lajkovao ovu objavu. Vidjet ćemo da li će se u toku dana i oglasiti nekom porukom. Federer je to već uradio. Zaista, 92 titule, 22 Grand Slam trofeja, od toga 14 na Roland Garrosu. Teško je da će to neko dostići. I uopšte tu trojku verovatno je teško da će neko dostići, ali će to vratno budućim teniserima biti jedan veliki izazov. Sad, verovatno ga mi ovde nismo nešto mnogo voleli upravo zbog tog rivalstva sa Novakom, ali zaista ne možemo da mu se ospori kvalitet i sve ono što je uradio za tenis i za sport uopšte, i oprostit će se zvanično u novembru kada će Španija igrati Davis Cup i kažete da će to biti jedan krug, jer je svoj prvi uspeh zabeležio 2004. godine upravo na iskup. Marina, hvala ti na ovim aktuelnostima i zanimljivostima iz sveta sporta. Vama hvala što ste ovog četvrtka bili uz ekipu emisije Jedan dobar dan. Mi se ponovo vidimo sledeće nedelje. Doviđenja. Sam ja bez imena ljubila, ko to zna, a srcu malo je i tad si me to tako tim hladnim usnama. Svi su bili bez nas.